šta ti kažeš tajna te Euroviziju? Hoćeš gledati? Nisam stigla ove godine nešto da to pratim. Doduše, nisam ja sad ono neki fan, pa da ja sam to, ne znam, pratim mesecima. Ali u principu, kad se desi samo to veče, stalno kao imam kao neki otklon, ja mislim, Eurovizija. Mada, u suštini, vola bi čak i ja. Zašto da ne? To je bogato, bogato iskustvo, sigurno. I u stvari, kad se desi to veče Eurovizijsko, uhvatim sebe da pratim, ali čekam naše. Volim da vidim kogod da je naš predstavnik, tako da ovim devojkama želim svu sreću i radojem se njihovom uspehu i onako baš kad dođem, dođemo na red, onako strepim i gledam i kao onda kad se završi, kao dobri smo, dobri. Tako da, okej. Pa pratit ćemo. Da, da. Pa to je veliki, to je velika manifestacija. Ako budemo, kad je to, jel se znaš? Pa sutra i danas. Onda nećemo pratiti, a ni vi nećete pratiti jer ćete biti u klubu Fabrika humanitarni koncert. Pa dobro, možda neki video BIM da napravite nešto, da ljudi mogu i ovo i ono. E, još i to, da.